Znate li za hadis u kome je naš poslanik alejhi selam rekao: Biće sretan onaj ko se uputi na put spasa, islama, te kojim život bude umjeren i on bude zadovoljan s takvim životom. Znate li za hadis u kome je naš poslanik alejhi selam rekao: Rob predan Allahu dželešanuhu je najbliži svome gospodaru kada je na sežde. Znate li za hadis u kome je naš poslanik alejhi selam rekao: Učeni ljudi su najbliži stupnjevima vjerovjesnika. Znate li za hadis u kome je naš poslanik alejhi selam rekao: Praštajte ljudima pogreške, osim oni koje su kažnjive šerijetom. Znate li za hadis u kome je naš poslanik alejhi selam rekao: Darežljivom praštajte njegove greške, jer kad on posrne, Allah ga prihvati za ruku, uzima u zaštitu.